Io ce l'ho. Iskreno, majke, gledajući tvoj brak, ovo se slovo baš se razočarala brak. Mnogi su u Srbiji se razočarali u to. Ali ako nisam ja, nemojte ni vi, za sve postoji prava osoba, tako da... Da, ali vidiš da on nije ušao ovde, ne bi se to ni desilo. Možda bi se desilo na, neki drugi način. Znaš, bilo bi... Ovo je nešto najgore što mi se desilo u životu, ali i najbolje, veruj mi. Sad kad gledam, zato što vidim da sa takvom osobom... Da, ti prvi put kad se ušao, on je tad ustao i rekao ja ženu i ono se povukao onda kad si ti došao prvi put. A meni takav muškarac ne treba koji čeka mamu da mu ono kaže da, da, možeš i onda da bude i ne treba muškarac koji će da... se povuče kad ja dođem, ona je trebala nigde ni da krene da bi se povukao. Pa naravno. Tako da, drago mi je što se stvari to desilo. Nije, ali i drago mi je, na neki način, zato što meni takva osoba u životu ne treba. To je vaša osoba i neću ošte da...